Telefoni takođe nisu još uvek pronađeni. Komandant žandarmerije Dejan Luković otkrio je nove detalje u brutalnom ubistvu tročlane porodice Đokić iz Aleksinca. Rezultati obdukcije će biti danas i to će nam pomoći u daljoj istrazi, rekao je general policije. Još nema dokaza prema njegovim rečima da je motiv ubistva Đokića koristoljublje. Javnost će biti upoznata sa ovim. Ovakvo krivično delo najčešće se izvršavaju iz koristoljublja, iako ne mora uvek to da bude glavni uzrok, mogla je da bude i preljuba, naveo Luković. Naglasio je da zločin u svakom slučaju dobro isplaniran. Sa policijske strane gledano i iz iskustva kolega koje je neizmerno, ovaj zločin prethodno je morao da bude dobro isplaniran ili je bilo više izvršilaca krivičnog dela. Lokacija gde je vozilo pronađeno je zaista dobro skriveno i to moralo biti unapred isplanirano, rekao je Luković. Komandant žandarmerije nije isključio mogućnost da su ubica ili ubice već van granica zemlje. Izvršioci su mogli već dan nakon izvršenja zločina da budu van granica zemlje, s obzirom na to da smo mi informacije o nestanku dobili tek 3 dana kasnije, rekao Luković je precizirao da mobilni telefon oca Gorana i ćerke Lidije, koji su isključeni iste sekunde, još nisu pronađeni.